Siguran sam da ste jedva čekali zimu da se vozite. Ne. Ipak idemo. Pa dragi moji bajkeri, dobrodošli u još jedan motovlog. 9. je januar, vreme napolju kao što vidite sunčano. Danas ću da se dotaknem teme zima i vožnja zimi. Ali odmah na početku da se ogradim da je ovo, ajde kažem, moje lično mišljenje o toj temi. Ne znači da sam u pravu, da je moje gledište ispravno i tako dalje, tako dalje. Tako da nemojte ovo shvatati kao da ja sad delim neke savete, jer nisam, što bi rekli, kvalifikovani da dajem savete u vožnji, pogotovo ne u zimskim uslovima. Inače, ova tema mi je pala na pamet obzirom da je zima, jel te? I na forumu sam pročitao informaciju da je juče neka devojka pala sa motora na mostu na Adi. I onda se povela ta neka, da kažem, ajde, polemika da li voziti uopšte kad je hladno, to je zimi ili ne. Tako da, evo nas sada na toj temi. Naravno, nadam se i verujem da je koleginica dobro, jer nije bilo nešto, kažem, više informacije o tome. Tako da, eto, ako neko ima neku informaciju, može slobodno podeli u komentarima. Ali svakako, eto, nadamo se da je dobro. Da li će neko voziti zimi ili ne je, naravno, ajde kažem, individualna odluka svakog od nas. Kao i da li ćemo uopšte imati motor ili ne, da krenemo i odatle, ajde, pa tako isto i važi i za vožnju zime, mislim. To sve zavisi kako nas to radi, što bi rekli. Što se tiče mog odnosa prema tome i vožnje zimi, već se da zaključiti iz priloženog, što bi rekli. U suštini niske temperature mi ne smetaju, ali led i sneg, tu je, da kažem, ta neka granica kada ne vozimo, da kažem. Isto tako, u ovom periodu ne idem, ajde da kažem, na duže vožnje. Ne znači da nekad možda neću, ali sad svakako, ajde da kažem, nisam u prilici, a i kad bi radio, to bi radio sa nekim, da kažem, enduro motorom i gumama koje su više naklonjene takvim vremenskim uslovima. Naravno, hladnije je, pa je time potrebna i malo toplija oprema kako se ne bi smrzli, mada uvek kako god da je vreme poželjno imati, da napomenem, full opremu, mislim, bar ja praktikujem, tako da sam uvek, ili gledam bar da budem u 99% slučaju u full opremi, jer pad boli jednako i kad je 5 stepeni, a i 35. Tako da tu ne bi nešto mnogo se zadržavao oko opreme. U suštini postoji ona dobra stara bajkerska poslovica koja kaže ne postoji loše vreme, već samo loša odeća. Ili tako nešto beše, ali poenta je jasna.
možda najbitnija stvar i glavna, a to je za zimski period, to je stanje puteva, odnosno kolovoza, kako god da ih zovete. Samim tim su i putevi hladniji, ne stignu da se zagreju čak i kad imamo par dana sunca. Sporije se gume zagrevaju, ali naravno, valjda smo svi dovoljno svesni da kapiramo to, pa se onda i manje zalećemo, ne silujemo motor, vozimo opreznije, držimo veće ostojanje, jer i sam zaustavni put onda malo duži, pogotovo ako je mokar put. A uglavnom i to što je mokro van centra je i blatnjavo, ima rizle i tako dalje i tako dalje. I znači šta? Mislim, opet prilagodiš se uslovima vožnje, ne ideš se zaletati na pamet, pogotovo što u delovima gde je senka je velika verovatnoća da je 100% mokro. Da bi vožnja zimi bila bezbedna, ne može se koristiti, to jest ne možete koristiti isti stil vožnje kao i leti, mislim. Morate prilagoditi svoj stil, vožnje skroz drugačijim uslovima na putu, mislim, ali daleko od toga da ne treba voziti, mislim, bar ja to tako nekako vidim. Ko se ne osjeća prijatno, ne treba da vozi u tom periodu i gotovo. I nije on zbog toga, ne znam, ja manji bajker ili šta god, ili sam ja sad bolji bajker zato što vozim zimi. Jednostavno, to je stvar, da kažem, ličnog izbora, to je to. Mislim, poenta u vožnji motocikla jeste uživanje. I svi vozimo da bi uživali. Ali bitno je, da kažem, ne izlaziti iz te zone komfora i ne voziti zbog drugih ili da nešto ikome, šta znam, dokažeš. Tako da... Između ostalog, zato ja uglavnom i vozim u 97% slučajeva sam, pogotovo duge vožnje, niti meni neko pravi presiju za tempo, kad stati, gde stati, koliko stati, niti ja nekom drugome, i u suštini mirna bačka. Ali ajde da više ne davim, mislim da sam dovoljno nekih stvari spomenuo što se tiče vožnje zime. Svakako se nadam da ćemo u komentarima povesti diskusiju i da ću da čujem i vaš stav o tome, voziti li zimi ili ne, pa ćemo da se svađamo u komentarima. U svakom slučaju, ako vozite zimi, kapiram da već dobru opremu imate za zimu, znači pamet u glavu, i iako je sunčano, ne zaboravite da je asfalt još hladan i bogami prljav. Uživajte u vožnji, vidimo se na drumu i do sledećeg viđenja. Pozdrav i budite mi sigurni na putevima. Ćao, čao!